Pa što se tiče publike, ono, kod nas ovde publike definitivno ima. Hip-hop kao muzika je vrlo ispraćen žanr kod nas i to. To se vidi i po YouTube pregledima gde rap pesme dostižu neke više pregleda od nekih, da kažemo, pravih hitova koji se puštaju po klubovima i i koji su postali mainstream, tako da publike ima. E sad, kakva je, to je ono relativno pitanje, jer ne znam, ja lično sam prošao celu Srbiju s nastupima i po regionu sam nastupao, čak i u Evropi, ono, 2-3 puta. Postoji velika razlika između publike u tim manjim mestima, znači, kad ti dođeš i pojaviš se kao neko rap ime u nekim manjim mestima, publika više to poštoje, više to ceni, i više im znači to što si tu i više ispoštuju nekako nastup. Sad, ne znači to da je gradska publika, beogradska ili od većih nekih gradova lošija ili nešto, ali oni jednostavno imaju priliku češće da prisustvuju različitim nastupima i izvođačima, pa onda njima toliko ne znači kao ovima. I kakva je publika? Publika je dobra, zna da ceni kvalitet, zna da oceni dobar rap, zna da oceni pravu stvar, ali generalno gledano, ove mlađe generacije su i pretrpane informacijama, one su nekoga pogledaš, rap najviše i prate tinejdžeri, ono, prate to i stariji ljudi, naravno, u trećoj deceniji, četvrtoj koji su, ali najviše prate tinejdžeri i oni ne obraćaju pažnju toliko na poruku koliko obraćaju pažnju na to da se zabave, da im to bude neki entertainment i onda vidjet ćemo da su više ispraćenije pesme u kojima se radi o nekoj zabavi i nekoj sprdnji, nego u pesmama u kojima postoji neka prava poruka.